Antologija. Ne samo knjiga, već i žena može biti antologija i to još kakva. Spolja lepo pakovanje, tirkizno plavo ime, a unutra od raja do očaja, od laži do istine, od Danilova do Dalile, od davnina do beskonačnosti, žena je bila i ostala velika tajna i antologija bez početka i kraja. Takva antologija ipak ima jednu ozbiljnu manu. Ne sme se nikada i nikome pozajmljivati ni na jedno čitanje, čak ni na nekoliko sati, a posebno ne na nekoliko dana ili noći. Mora se negovati i paziti sve dok u njoj ima dobrote, lepote i ljubavi. Sveto trojstvo za antologiju, ali i za ženu. Prašina. Volim čiste stvari i da smo na čisto. Priznajem, već godinama ne umem da se rešim prašine. Prašina u sobi, prašina u zavesama, prašina ispod kreveta, prašina u krevetu, prašina na ženi i deci, prašina na cveću, prašina na hlebu i vinu, prašina na policama, prašina na knjigama, prašina u cipelama, prašina mi u očima. Ne brišem je često, nemam vremena za to. Polako se navikavam na pokoj prašine. Ofingeri. Svuda gde je gospodin K. putovao po svetu, skoro uvek je u nekom od boljih hotela poneo po jedan ofinger za uspomenu. Do danas ima 100-ak i na svakom od njih visi jedan sako, već odavno su svi demode. Kada se sve sabere, nije stvar u sakoima, već u onim pozajmljenim ofingerima. Jednom kada sve prođe, gospodin K. voleo bi da ti ofingeri dođu u prave ruke, kao divna kolekcija spremna za aukciju kod Sotbija. Možda će jednom tiho progovoriti o dobrim starim vremenima, o nekim velikim teorijama zavere i ljubavima skrivenim od očiju javnosti. Hoteli su i onako uvek tihi. Staro gvožđe. I danas su naši šorom išli cigani bez pesme i tambura. Samo jedan u megafon viče. Staro gvožđe, stare akumulatore kupujemo. Dobri ljudi, nemojte danas, još malo strpljenja, još malo i bit ću spreman, pa me nosite sa sobom. O, Rodo Piler.